Na Alfa BK Univerzitetu u Beogradu održana je svečana ceremonija dodele diploma 27. generacije diplomaca Alfa BK Univerziteta. Alfa BK Univerzitet je privatni univerzitet u Beogradu. Osnovan je 1993. godine, a pokrenuo ga je Bogoljub Karić. Sastoji se od 6 fakulteta, odnosno 28 studijskih programa na svim nivoima studija. Najvažniji događaj za svakog studenta diplomiranje. To je trenutak ponosa, sreće i radosti svih studenta i njegovih bližnjih, ali i fakulteta, profesora i kolega. Bila je izuzetna čast da se na Alfa BK Univerzitetu okupe svi profesori fakulteta, diplomci sa porodicom i prijateljima, obeleživši tako uspeh postignuća i zaokruživši važno poglavlje u životima. Diploma predstavlja vrhunac truda, prednosti i potvrdu znanja koje ćete moći da upotrebite i nadogradite u svojim daljim karijerama. 27. generacija diplomaca izabrala je Alfa BK Univerzitet, koji sa svojom europskom vizijom spada u vrhunsku obrazovnu instituciju i koji svojim savremenim studijskim programima otvara vrata širom sveta. Na svečanoj dodeli svim prisutnima obratio se i rektor Alfa BK Univerziteta, profesor dr. Jovan Veselinović. Izuzetno važan dan, ovo je prvi put da u novoj zgradi dodeljujemo diplome studentima osnovnih i master studija. Sljedeće nedelje ćemo imati tu čast da po prvi put dodelimo diplome studentima doktorskih studija Alfa BK Univerziteta. Lep dan pre svega za studente, za njihove roditelje, a naravno i za nas s Alfa BK Univerziteta. Mi smo otvorili jedno novo poglavlje kada je u pitanju Alfa BK Univerzitet. Svi znaju koji su u visokom obrazovanju da smo mi prvi privatni univerzitet na teritoriji jugoistočne Evrope, naravno i u našoj zemlji, i mislim da smo na dobrom putu da se vratimo, što bi se reklo, na staze stare slave. Idemo jednim utabanim putem i nadam se da ćemo iz godine u godinu biti sve bolji i bolji. Šta očekuje buduće generacije koje žele da upišu baš Alfa BK Univerzitet? Pa očekuje ih mnogo toga. Pre svega 5 fakulteta, neko ko želi, da, fakultet za menadžment u sportu, fakultet za finansije, bankarstvo i reviziju, fakultet za strane jezike, fakultet za matematiku i računarske nauke, fakultet informacijnih tehnologija i 6. pridruženi član Akademije umetnosti. Dakle, što bi se reklo, pokrivamo sve domene i aspekte obrazovanja, od menadžmenta preko ekonomije do matematike, IT-a koje je sad možda i najpopularniji, pa do same umetnosti. Tako da smo, što bi se reklo, akademskim rečnikom multidisciplinarni. Približava se upis, tako 1. jun, pa ovom priliku možemo da pozovemo sve naše gledujece koje žele baš da se odluče za Alfa BK Univerzitet, je li tako? Upravo tako. Pozivamo sve mlade ljude, a i one koji nisu baš preterano mladi, da dođu na Alfa BK Univerzitet, da vide kako to sve funkcioniše, naravno da upišu jedan od ovih 5 fakulteta, ili ako žele, ako ih zanima umetnost, da upišu u Akademiju umetnosti. Mi nudimo jedan porodičan odnos i to je ono što gajimo 30 godina, jedan kvalitetan rad, dobar odnos sa profesorima i želju da svako ko završi Alfa BK Univerzitet sa sobom ponese određeni nivo znanja koji će mu biti dovoljan da se plasira na tržište. Nagradu za najuspešnijeg u 27. generaciji diplomaca Alfa BK Univerziteta dobio je Nemanja Musurović, diplomac Fakulteta informacionih tehnologija, koji je sa izuzetnom predanošću i odlučnošću savladao studijske izazove, uspešno položio sve ispite i pritom postigao prosečnu ocenu 10. Moje iskustvo na studiranju na Alfa BK Univerzitetu su savršena. Stvarno sam počastovan što sam završio ovaj univerzitet, jer sve mogućnosti koje su se pružale od rektora do dekana, koji su nam sve pomagali sa profesorima i asistentima, stvarno je bilo savršeno. Dekan nas je vodio na razne kompanije, da posjeti raznih kompanija, da vidimo, posjetimo, da vidimo kako rade sa asistentima i profesorima. Oni su stvarno bili temeljni i stvarno su se potrudili da lako i sa razumevanjem razumemo gradivo koje nam je bilo važno, tako da sve pohvale za ceo sistem, stvarno samo oduševljen i prezadovoljan.
U svom govoru spomenuli ste, imali ste jednu vrstu obuku i praksu i osetili ste to. Da, imao sam tu čast da se budem sa jednom fondacijom koja je zajedno sa našim fakultetom i stvarno sam sva ta znanja koje sam primenio, naučio, uspeo da primenim i da doradim kroz rad uz tu fondaciju, tako da sam stvarno prezadovoljan i počastovan. Koji ste smer završili, da kažete našim gledalcima, i poruka za buduće generacije koje žele da upišu Alfa Beka univerzitet? Ja sam završio smer za informacione tehnologije i poruka koja bih mogao da dam svim našim gledalcima na kraj malih ekrana jeste da nije važno šta sve znate ili ne znate, bitno je da se trudite, radite i da razumete sve to što radite, jer sa tim nekim razumevanjem svi neki poslovi u budućnosti će vam biti lakši i bolji i ići vam sve po poloj. Najvažniji događaj za svakog studenta diplomiranje. To je trenutak ponosa, sreće i radosti svih studenta i njegovih bližnjih. Koliko za vas znači ovaj dan i da vam kažete vaše utiske i školovanja Alfa Beka univerziteta? Znači mnogo i veoma sam zadovoljna znanjem stečenim na fakultetu za strane jezike. Prvenstveno rad u malim grupama je bio od izuzetnog značaja. Takođe radila sam u toku studija i to je bilo za mene nešto nezamenljivo i jako važno iskustvo. I trenutno sam na masteru i planiram da nastavim svoje školovanje u sklopu ovog univerziteta i zaista sam neizmjerno zahvalna na svemu i na neizmjernoj podršci koju sam dobila od profesora na ovom fakultetu. Ima lepa poruka, možete gledati za košale da upišu ovaj fakultet? Svima preporučujem da upišu Alfa Beka univerzitet. Ja sam lično bila na fakultetu za strane jezike i zaista jedna topla preporuka. Čestitam je vama, koliko za vas znači ovaj dan? Hvala vam puno pre svega, pa jedan veliki dan i za mene lično i za moju porodicu, eto, jedan period života, mogu tako kažem, slobodno se završio, novo poglavlje se otvorilo i sa ovom diplomom na Alfa Beka univerzitetu sva vrata širom sveta su mi otvorena i sve mogućnosti imam, tako da vidjet ćemo, samo je nebo granica, znate kako kažu. To je lepa poruka za sve možda buduće generacije koje žele da upiše Alfa Beka. Tako, od srca bih preporučio zaista svima da upišu Alfa Beka univerzitet, jer je to jedan stvarno svetski fakultet na kojem profesori i studenti mogu slobodno, tako da kažem, imaju jedan prijateljski odnos i predivnu saradnju, tako da od srca ponavljam, eto, možete upisati Alfa Beka univerzitet. Alfa Beka univerzitet je privatni univerzitet u Beogradu. Osnovan je 1993. godine, a pokrenuo ga je Bogoljub Karić. Sastoji se od 6 fakulteta, odnosno 28 studijskih programa na svim nivoima studija. Najvažniji događaj za svakog studenta diplomiranje. To je trenutak ponosa, sreće i radosti svih studenta i njegovih bližnjih, ali i fakulteta, profesora i kolega. Pa, iskreno rečeno, podjednako zaista i za sam Alfa Beka univerziteta, ali i za sve nas koji smo ovde već godinama, naravno neko duže, neko kraće. Sama činjenica da smo prvi privatni univerzitet na ovim prostorima, i to ne od juče, nego od pre 30 godina, i da je ovo danas bila 27. dodela diploma, na naše zaista veliko zadovoljstvo. Jako jedna bitna i velika stvar. Znate, možda to ovako kada dok organizujete, dok se pišu diplome, potpisuju, to vam i ne izgleda na trenutak toliko veliko, ali zaista kad stanete, zamislite se i kada premotate film i kada kažete cifru 27. generacija diplomaca, mislim da sve govori. I jedna divna i jedna prelepa stvar i njihovi osmesi i bacanje kapica koja na kraju najviše volim i na kraju i student generacije koji je tako jedan lep govor održao, da mislim da smo se svi onako osetili i zatečeni i emocije su proradile i stvarno hvala mu na tako lepom govoru i hvala naravno svima koji su bili i tačno se vidi da im je i drago i da im je stalo tih diploma što smo čuli u nekom uvodnom delu. Koliko god su se trudili, odlučili su sami da li će ići na to da
budu oni koji će ostati u nauci pa juriti prosek i desetke, ili će naravno već su u nekom poslu, već su u nekoj svojoj praksi i njima je naravno bitan i tekako fakultet, diploma, ali ne i sam prosek. Tako da mislim da smo imali ovde jednu, da kažemo, ono, mešano među njima njihove odluke i jednostavno mislim da sada imaju, da kažemo, ne samo onaj papir koji im govori, nego jednu sigurnost, znači ono nešto što potkrepljuje sve ove njihove 4 godine ili ti 5 koje morao malo da produži. A mislim da im stvarno daje jedan vetar u leđa i nešto što s ponosom mogu i da pokažu i da zaista zakucaju na koja god vrata oni požele i da kažu dobar dan i da ponude sve ono što su ovde dobili kao znanje, ali da naravno sve zavisi od njih. Mi smo uradili koliko je bilo do nas i koliko su naravno i oni bili zainteresovani, a sada je naravno na njima da se izbore za ono ostalo. Lepa poruka za sve buduće generacije koje žele da upišu Alfa Beka univerzitet. Pa jeste, naravno, mislim, svi koji se razmišljaju, koji se premišljaju, mi imamo naravno 5 fakulteta i da kažemo 6 pridruženu članicu Akademije umetnosti. Imamo zaista dosta stvari, što se kaže, u ponudi i za razne ukuse, sad to tako malo zvuči, ali zaista jeste. Tako da jedna prijatna porodična atmosfera, čak onako radi u manjim grupama, imamo dosta, koliko god je moguće, znači ih negde odmah upućujemo u neke prakse i u neko volontiranje, ali to opet sve zavisi od njih, koliko god su oni zainteresovani. Mi smo tu zaista otvoreni za svaku njihovu reč i pomoć i tu smo da im pomognemo. Više od 20.000 studenata koji su svoje akademsko zvanje stekli na nekom od fakulteta Alfa univerziteta i skoro 200 zaposlenih garancija su vašeg izbora željenog fakulteta.